Sanel, hajde do... Hoće opet, danas hoće bilo tamo. Danas hoće bilo tamo. Hajde da čekamo tortu. Ovo je teško bilo. Ne može sigurno 40 minuta. Ovo je ritam Evrolige, gde samo Dušan Filipović može da igra u ovom ritmu. Evo ide torta, ide torta, ajde go. Pazi da te ne padne. Alo, poljubac, poljubac, gde je poljubac, bre? Marko, bre? To. U, bravo. Bravo. Marko, srećan rođendan. Hvala vam, ljudi.